Руски системи противваздушне одбране уништили су јутрос украински дрон изнад територије Брянске области у Русији, саопштило је руско министарство одбране. Началник Брянске области Александар Богомаз написао је на Телеграму да није било повређених, као да није било ни материјалне штете. Оперативне и хитне службе стигле су на лице места, навео је Богомаз, а преноси РИА новости. Danas su na brifingu iz Ministarstva odbrane Rusije saopšteni da su oružane snage Rusije odbile 4 napada ukrajinske vojske na Krasnolimanskom pravcu, gde je protivnik izgubio gotovo 280 vojnika. Ruske snage odbile su 4 napada oruženih snaga Ukrajine na području naselja Šumi u Belgorovski, u DNR-a. Ruska vojska odbila je tokom prethodnog dana 10 napada jurišnih grupa oruženih snaga Ukrajine na Kupijanskom pravcu, gde je protivnik izgubio 150 vojnika. Oružane snage Ukrajine izgubile su na Donjanskom pravcu gotovo 320 vojnika, haubicu MSTA-B i artiljerijsko oružje D-20. Oružane snage Rusije uništile su ukrajinski radar Iris-T nemačke proizvodnje. Oružane snage Rusije odbile su 2 napada ukrajinske vojske u oblasti Rovnopolja na Južnodonjeckom pravcu i uništile ljudstvo protivnika u Konstantinovki u DNR-a. Oružane snage Rusije oborile su 20 ukrajinskih dronova kao i jedan projektil višecevnog raketnog sistema HIMARS. Takođe je Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo da je uništilo jedinice oruženih snaga Ukrajine na području Nesterjanke, Rabotina i Verbova. To su najnovije informacije iz Ministarstva odbrane Rusije koje je bilo danas na brifingu.